Dobrodošli na naš YouTube kanal. Naša specijalnost jeste edukacija vlasnika pasa u najvažnijoj sporednoj stvari na planeti, a to je dresura pasa. Moje ime je Peđa, a meni u krilu se nalazi Ibi, štene starosti 4,5 meseca. Nas dvoje ćemo obraditi jednu važnu temu danas, a to je komunikacija sa psom. Pričat ćemo o tome kako bi trebala da izgleda tvoja komunikacija sa psom i radit ćemo neke vežbe koje će ti omogućiti da je za što kraći vremenski period ozbiljno unaprediš. Najčešći uzročnik neefikasne komunikacije sa psom jeste konstantno ponavljanje komande. Na taj način srozavamo njenu vrednost. Stalnim ponavljanjem komande srozavamo vrednost koja za psa treba da ima veoma veliki značaj. I da stvar bude gora, kreiramo veoma opterećujuću naviku psa da uvek posluša na naše 5. ili 10. ponavljanje. Obzirom da se pas navikao na tvoje ponavljanje, došlo je vreme da postaneš malo glasniji, da bi te pas malo bolje čuo. Međutim, na kraju ni tvoje dranje nije dovoljno, već te pas čeka da se iznerviraš kako bi te eventualno poslušao. Sljedeći video će ti prikazati sve kako ne treba sa psom. Verujem da ćeš se pronaći u njemu. Ibib, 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 ibi, ibi, ej, ibi, Ibi! Ibi! U sljedećem videu ćeš vidjeti kako to trebaš da komuniciraš sa psom, kako bi tvoje neprestano ponavljanje i dranje napokon stali. Ibi! Hej! Yes. Ibi! Hej! Yes. Vežba koja će istrenirati tebe i tvog psa da komunikacija počne da radi na prvu zove se fokus ili pogled u oči. Gledanje u oči je preduslov za dalji razvoj komunikacije sa psom. Izvodi se tako što glasno i jasno izgovoriš ime psa. Ukoliko te pogleda, izgovoriš marker i nagradiš ga. Ukoliko te nije pogledao, raznim zvukovima, coktanjima, nadimcima pokušavaš da izmamiš taj pogled, a da ne ponoviš njegovo ime. Kada te na kraju pogleda, izgovaraš marker i daješ mu nagradu. Kada pas počne da te gleda na prvu, ovom kontaktu možeš produžiti vreme. 3, 5, pa 10 sekundi. Ibi je položila fokus vežbom gledanje u oči 10 sekundi u okviru 7 treninga, za to je bilo potrebno ukupno 35 minuta. Ibi? Yes. Ibi? Yes. Pseći sluh je 5 puta razvijeniji od čovekovog. Tvoje neprestano ponavljanje i dranje se događa jer ga nisi učio da te sluša na prvu. Bez treninga, evolutivni razvoj tvoje komunikacije sa psom se odvija sljedećim redosledom: konstantno ponavljanje, glasnije izgovaranje i na kraju nerviranje. U početnoj fazi dresure psa komunikacija se gotovo apsolutno izvodi pokretom. Da bi pas video šta mu to pokazuješ, moraš prvo da ga naučiš da te gleda. Vežbanje fokusa ili pogleda u oči je preduslov za dalji trening sa psom. Ova vežba se na našem kursu prva uči. Dok treniraš fokus psa sa svojim psom, ukoliko si u mogućnosti, zamoli nekog da te posmatra i da ti skrene pažnju kad god ponoviš komandu, to jest ime psa u ovom slučaju. Često su vlasnici u ovoj vežbi nesvesni svoje stare navike, to jest konstantnog ponavljanja.